Poštovani gledaoci i svi širom sveta, Evrope, Balkana, regiona, nalazite se u još jednom izdanju emisije Sve za ljubav. Večeras ćemo saznati kakav će biti ishod te čudnovate i divne ljubavne priče između Bojana i Bojane. Upravo se nalazimo na putu ka Kumodražu, gde ćemo taj magični susret pokušati da zabeležimo našim kamerama. E sad, vidjet ćemo koliko će to biti izvodljivo. Pošto naše kamere baš nisu totalno osjetljive na svetlo, shodno tome vidjet ćemo šta ćemo uspjeti da zabeležimo. Ja ću vam predstaviti našu ekipu. Za volanom tu se nalazi Johnny Droger ili Drogoš Drogerman, kako god ga vi želite nazvati. Za kamere je vaš dragi Uroš Cvijević, poznati kao što se jeli sam predstavio. I sa nama, naravno, i zvezda ove priče, i zvezda večeri, je Bojan Ostojić, koji upravo ide da vidi šta će se dogoditi sa tom tako nazovi farsom koja je usko vezana za sajt na kome se jeli prikazujemo, a to je Facebook. Hvala.